Krasić, Žigić i evo gola 1:0, 37. minuta. Nikola Žigić za radost Radomira Antića, ali urebesno stavlje na tribinama Marakane. Okruženju loptu, Krasić, Pantelić i evo gola 2:0, 50. minuta. Konačno se posrećilo i Marku Panteliću. On polako prihvata da će ovo biti njegov prvi poraz u selektorskoj karijeri. Pantelić, biće i 3:0. Sve je sada gotovo. Srbija je dobro došla u Južnu Afriku, a to je potvrdio Zdravko Kuzmanović. Stanković, Krasić, Jovanović, lijevom Jovanović, 4:0. Na najljepši način Srbija odlazi u Južnu Afriku. Jovanović, ponovo Jovanović i 5:0. Petica za kraj. Svaka čast majstori, svaka čast Milane Jovanoviću. Već ga je promašio. Šutirao je Martin. Silvija Aleksić. Na isto mjesto. Jesi li izgubio u nekom trenutku veru da ćemo dobiti? Ja sam se uplašio, ja moram ti kažem, posle šuta Živka Gocića meni bio strah. Mi smo komentarisali izvođenje ovih penala. Ne znam šta da kažem, stvarno sam bez reči. Nadam se velikoj proslavi u Srbiji, bukvalno, koja treba da krene pozdrav narod večeras da proslavi titulu svetskog prvaka, sutra da dočeka ove zaista heroje nacije. Kakav uspeh, kakav rezultat. I obistinilo se ono što smo pričali u najtežim momentima, isplivali smo na vrh, tako da karakteristika ovog svetskog prvenstva i ove naše zlatne medalje je jedna izuzetno velika želja, jedna izuzetno motivisana ekipa, kapa dole zaista svim igračima, stručnom štabu. Sve su nas najprijatnije moguće iznenadili, verujem čitav svet, tako da održavamo tradiciju i ponovo smo na krovu sveta. Ma neverovatno, dakle Srbija prvak sveta. Savladali smo i Španiju koja nas je dobila u prvom kolu i to na isti način na koji su oni nama uzeli bronzu, ovo je slađe. Ja sam pre početka šutiranja peterac i rekao da je prilika za revanš, Bogu hvala da se i obistinilo, tako da mislim, nemam reči. Sigurno da je jedna stvar koju se toliko nismo ni nadali, ali zato je zaista i slađe. Srbija na ovom svetskom prvenstvu u plivanju i vaterpolu 4 medalje. 2 medalje Milorad Čavić, Nađa Higl i vaterpolisti. Neverovatno. Zaista zlatni delfin. Dušan Ivković pokazuje da ne žuri. Teodosić i dalje. Sad su ga preuzeli. Međutim, opet traži blok. 5 sekundi do kraja. Teodosić će pokušati da reši velike daljine za 3. Jao! Bravo, majstore! 3 sekunde do... Dosta toga zavisi od starta. Dobar start i Munjoza i Čavića. Nikada Munjoz nije pobedio Čavića u direktnoj trci. To je veoma interesantno. Nije to valjda za kladioniče, ajde da vidimo. Staze 4 ili 5. Ide Čavić, dobro ide i target. Čavić je prvi rekord šampionata, 20...
zvuči Novak Đoković, šampion Wimbledona. Nekad je Žigić ulazi na drugu stranu, tamo je Žigić, pušta loptu Jovanović, gol! Gol!